Poštovani gledalci televizije Mlava, dobro vam veče i dobrodošli u još jedno 18. po redu izdanje emisije Fokusiranje za četvrtak 7. mart tekuće 2013. godine. Svima vama kojima je danas možda rođendan ili neki drugi razlog da ovaj dan slavite i praznujete, čestitamo. Svima ostalima čestitke na izboru pravog TV kanala, preporuka da ostanete tu gde jeste. A svima vama, drage dame, pripadnicama dakle, slabijeg, nežnijeg, lepšeg pre svega pola, koristim ovu priliku da u ime kompletne redakcije Radio Televizije Mlava, u svoje lično ime, u ime ekipe koja realizuje emisiju Fokusiranje, vam čestitamo Dan žena. Bilo da ga slavite ili ne, da ga poštujete u istorijskom ili nekom drugom kontekstu, u svakom slučaju ovaj dan koji je pred nama je dan kada će, pretpostavljam, ova naša muška jača polovina, dakle, imati, makar i formalno, eto, dužnost da bude onako malo pažljivija, malo predusretljivija i nežnija i šta ja znam šta već sve ne. U svakom slučaju, naravno, u kontekstu ove priče koju sam načeo u samom otvaranju emisije i naše večerašnje izdanje emisije Fokusiranje će nekako ići u tom pravcu. I svi vi koji ste možda pretpostavili da ćemo večeras preko puta mene imati gošću, moram odmah da kažem da ste u pravu, da, večeras imamo gošću u emisiji Fokusiranje i ja moram odmah da izrazim zadovoljstvo tom činjenicom, dakle. A specijalno zadovoljstvo ću izraziti činjenicom ko sedi u ovom trenutcima preko puta mene, no dozvolit ćete da vas još malo držim u neizvesnosti. Ono što ću reći je da ćemo i ovo, dakle, izdanje emisije Fokusiranje na samom početku onako krstiti, dati mu neko ime i otprilike to će da bude i lajtmotiv neki naše večerašnje priče o malim i velikim stvarima ćemo večeras pričati i ja u tom smislu želim na samom početku emisije da vas pozovem da onako pažljivo oslušate priču koja sledi, da kad god ste možda imali priliku da onako budete malo u nekoj stisci sa vremenom, u nemogućnosti da odradite sve one stvari koje ste planirali, da onda zaista pažljivo oslušate priču moje večerašnje gošće, jer ona se sa toliko stvari bavi i toliko ima svojih zanimanja i hobija da će, ja se već sad na samom početku bojim, da će ovaj jedan sat koji je pred nama biti suviše kratko vreme da mi sve to ispričamo. Da, naravno, rešimo više enigmu ko je gost. Moj i vaša večerašnja gošća je gospođa Danijela Božičković-Radulović. Danijela Milanova ili Milanova, tu dilemu ćemo da razrešimo. Danijela, dobroveče i hvala što si pristala da budeš gošća emisije Fokusiranje. Dobroveče vama, dobroveče svim našim dragim gledalcima. Posle ovako lepe i tople i srdačne najave, koja mi je zaista bila jako prijatna, ja šta drugo nego na početku sve puno da pozdravim i da vam poželim evo lepo vreme sa nama večeras i naravno divan, nasmejan i lep sutrašnji dan. Pridružujemo se ovim lepim željama, naravno. Ja sam zaista, eto, u nekom maniru dobrog domaćina i voditelja pokušao nekako da zaista predstavim ono što si ti, ali evo i sad se bojim, ja imam pred sobom onako poduži spisak onoga. Ja ću početi ovako, dakle, večeras u ulozi majke, troje dece, pre svega, supruga, učiteljica, pisac, slikarka, glumica, sportista, da budem najprije kickbokserka, tako da ću morati da vodim računa šta pričam, i naravno bibliotekarka, odnosno direktorka naše Petrovačke biblioteke Đure Jakšić. Šta je od ovoga u stvari Danijela Božičković-Radulović? Pa, Danijela sam ja i Danijela je sve to. Može li ovo sve da stane u jednu osobu? Može. Može i mora. Tako sam nekako, takva mi je genetika, možda sam tako i vaspitavana, ali svakako ono što ti Bog ili priroda daju, to nosiš sa sobom i ako imaš snage, volje i energije da ostvariš neki svoj maksimum, onda to i činiš. Sve ovo što si nabrojao, ja to zaista sa ljubavlju radim i volim sve to da radim i nije mi teško. I drago mi je što si rekao na prvom mestu majka. Ja jesam na prvom mestu majka i moje troje dece
Znači, kćerka Saša, sinovi Ivan, Jovan su zaista moj najveći životni uspeh, a sve drugo naravno volim da radim. Dođe neka nadogradnja. Jeste, radim s ljubavlju i radim onako kako ja to najbolje umem. Možda može i bolje, možda može i drugačije, ali eto, ja to tako. Dobro, naravno kritičara uvek ima i što se kaže ono što je neko višlje, vetrovi su sve jači. Živi i zdravi oni nama bili. E, tako. Danijela, ajde malo ovako, neka lepa tradicija ove emisije, ja sumnjam zapravo da ovdje u Petrovcu postoje ljudi koji tebe ne poznaju, makar onako izviđenje i tako dalje. Međutim, vidi se naš kanal i malo dalje, a preko YouTube-a mogu da gledaju ljudi onako sa strane. Pa je onako red neki da ponešto kažeš o sebi za one koji možda još uvek te ne poznaju. Ko si ti, šta si, odakle si i otkud i od kada si ovde u našem gradu, u našem kraju? Da, ja ću se potrudim da budem onako svedena. Dakle, ja sam rođena 2. septembra, evo i to da kažem. Ne, da, to onda ne insistiramo. Hoću, želim, ne stidim se, vrlo se ponosim svojim godinama i svakom borom, znam zašto je nastala. 68. godine, imam običaj u šali da kažem varljivog leta 68. Dakle, u prošlom veku, u Beloj crkvi. Detinjstvo i mladost provela sam u Beloj crkvi, pedagošku akademiju, dragi moji kolega. Završila sam u gradu rođenja Jovana Sterije Popovića, dakle u Vršcu, a onda sam po oglasu i po konkursu došla da budem učiteljica na selu. Radila sam 8 godina u prosveti, nešto u kombinaciji odeljenja, nešto u nepodeljenoj školi i to je zaista moje bogato iskustvo jer sam ipak iz jedne uljuljkane i sigurne situacije vojvođanske kakva je bila, došla, kako ja volim da kažem, na go kamen i videla kakav je život i u jednom siromašnom selu i kako deca teško žive i kako... To je naš kraj, ovamo prema Žagohomu i Beljanice. To je Žagubica, konkretno selo Bliznak, 80 kuća. Deca su pešačila i po 10 kilometara i to iskustvo ne bih menjala ni sa čim na svetu. Posle 8 godina u prosveti dolazim, prelazim u oblast kulture, dobijam posao u Narodnoj biblioteci Đura Jakšić. Umeđu vremenu završavam učiteljski fakultet. Dakle, iz prosvete u kulturu i tu opet nalazim sebe. Znači, organizacija, promocija, rad sa čitaocima, učlanjivanje najmlađih u biblioteku, opet je to jedan pedagoški rad, odličan rad za prosvetnog radnika. Dakle, nastavljam u biblioteci, to volim, tu sam našla sebe, u ovom trenutku tu mi je dobro. Ja sad nisam tačno siguran, ali sam otprilike pretpostavljam da si nešto duže od 10 godina tu u biblioteci Đure Jakšić. Ne znam da li se sećaš one stare zgrade biblioteke koja je sad nešto renovirana, izmjena, preko puta štamparija Stojadinović. Da li si je zatekla kad si došla? Ja sam 15. godina u biblioteci. Tu mi je bilo prvo radno mesto. Tu je prvo, da. Zato, apropo sljedećeg pitanja, ti... 3 lokacije ste izmenjali u nekom relativno opet kratkom vremenu, za vreme tog tvog boravka. Gde ti je onako bilo najprijatnije, da kažem? Pa eto, kad sam došla tu, znači pokojna, evo da je spomenemo, prilika je da spomenemo i ljude koji su bili tu živjeli, nema ih više fizički među nama. Olivera Janković je bila direktorka biblioteke. Katarina Antić-Obradović je bila jedina radnica, to jest knjižničarka. Ja sam došla kao druga. Tu je bilo par godina, posle smo se selili na drugu lokaciju. Te selitbe su užas, ali dobro. Prošle godine smo se, dakle, posle par godina, od 2008. kad je stavljen kamen temeljac za našu biblioteku, prvi put zaista biblioteku kakav ovaj grad i ova opština treba da imaju, znači 2008. kamen temeljac, mi smo se prošle godine zvanično preselili u nov prostor koji svi znate gde se nalazi ta nova lokacija i na pitanje gde mi je najprijatnije, u novom prostoru ne da mi je prijatno, nego imam jedan jedini problem da se meni ne ide kući. Tako da mi deca, ovo moje troje dece koje smo spomenuli na početku, kažu ajde malo budi mama. Jako mi je prijatno, ja sam to uz naravno opštinsko rukovodstvo, u svoje dragi i divne kolege u biblioteci.
A to kažem ne da bi zvučalo kao fraza, nije fraza, jer živimo, radimo i dišemo kao jedno i imamo odličnu saradnju. Mi smo tu biblioteku zaista stvarali s ljubavlju i ta ljubav se osjeća. Kad se uđe u biblioteku, osjeća se ljubav i ljudi se osjećaju prijatno. Tu mi je najprijatnije i evo koristim svaku priliku, pa i ovu, da sve naše sugrađane, sve ljude pozovem da dođu, da dovedu svoju decu, da dođu da vide kako je kod nas, jer ko jednom uđe u biblioteku, ne može ponovo to da ne učini. Inficira se, da kažemo, ozrači se tim nekim kulturnim, tom kulturom, dakle, time što vi zračite i onda, dakle, ima potrebu da i dalje dolazi tu. Danijela, da ostanemo još malo u sferi knjiga, u sferi biblioteke, zapravo tu ćemo mi biti i čitavo ovo večer, dakle, u toj sferi. Kada se radi o biblioteci, imaš li utisak da je, često putuješ, i to ćemo negde u toku emisije dotaći tu temu, da je taj prostor i taj ambijent biblioteke koji si ovako lepo malo čas opisala, da li naši sugrađani to prepoznaju u smislu tih poseta biblioteci i uopšte u smislu čitanja? Da li se ovde u našem kraju, recimo, po nekom tvom sudu, ono dovoljno čita? Čitanje nikada nije dovoljno, ali ono što ja vidim i čemu se veoma radujem, da se čitalačka populacija povećala. Naravno, to nije proces koji može preko noći da se desi i da kažemo da super, svi čitaju, to ne. To je proces koji traje. Naša misija je da ljude zainteresujemo, znači ne na silu, ne treba da se čita, to ništa ne znači. To je čista fraza. Znači da ih zainteresujemo, da im ta biblioteka negde u mentalnoj i u emotivnoj sferi bude i da oni imaju želju da dođu. Da li će to biti zbog knjige, zbog lektire, da li će biti zbog druženja, zbog promocije, zbog tribine, zbog predavanja, nebitno je kako će krenuti, ali da zakorače u biblioteku. Primećujem kod naših sugrađana da postoji želja za knjigom i sigurna sam i odgovorno tvrdim, evo već 15 godina se bavim baš tim poslom, da za svakog čitaoca postoji knjiga. Koliko su vama sve ove nove moderne tehnologije, sad imamo i ove e-book, elektronske knjige, koliko vam je to sve konkurencija i može li sve to da zameni taj osjećaj ono, držanja knjige, ono, kad udahneš onaj miris sveže odštampane knjige? Pa ne može da zameni, ali nije nam ni konkurencija. U stvari, činjenično stanje je takvo da od kad se pojavio prvi video rekorder da je opala čitanost, to jeste tačno. Ali ne gledam ja to kao jedno nasuprot drugog, ne tako. Mislim da su te moderne tehnologije, da ako se pravilno koriste i ako se ljudi pretežno najmlađi usmeravaju na pravi način, da je to veliki plus. Pa ja koristim i volim, mada ništa ne može da zameni knjigu u ruci i ovo šuškanje i miris listova. Mislim da ne samo kod mene, da to kod većine ljudi zaista ne može nikakva elektronska forma da zameni. Kada je u pitanju biblioteka, šta je ono što je, eto da kažemo, obeležilo možda neki poslednji period vašeg rada? Tu je naravno jedan jako bitan događaj, mi ćemo pogledati jedan snimak, je bila promocija tvoje poslednje knjige koje upravo držiš u ruci, to je knjiga Sočno i oporo. Šta se osim te promocije još dešavalo poslednjih dana, nedelja, meseci? Ovako, pa ovako, mi smo, dakle, prošle godine baš na Svetski dan knjige imali svečano useljenje i otvaranje biblioteke i to je bio zaista jedan jako lep i onako, moram da kažem, otmen događaj. Do tad bili smo usmereni na tu aktivnost, pa nismo mogli puno promocija, a prethodnih godina, mada smo pozajmljivali prostor od kulturno-prosvetnog centra i od gimnazije i svaku opet priliku koristim da se zahvalim direktorima te dve institucije, jer nismo imali nikada problem s prostorom. Mi smo u proseku imali dve promocije mesečno, što je za jedan ovako grad sa skromnim sredstvima u jednoj nerazvijenoj opštini, mislim, zaista izuzetno. A prošle godine, pošto smo sve bili usmerili ka useljenju i otvaranju, do 23.
aprila, nismo imali te organizacije, a posle smo krenuli, pa evo ja bih spomenula da nam je dolazio Vanja Bulić, da smo krajem godina imali promociju, odnosno konkurs koji je od prošle godine krenuo u organizaciji Siniše Ristića, našeg književnika i novinara, i Nove reči, znači dodela nagrade Branko Manas za najuspešniju knjigu, bilo da je poezija ili proza, biblioteka je to preuzela. Tako da smo imali organizaciju toga što se kraja prošle godine tiče. A ove godine dolazila nam je Zorica Karanović, koja je glavna i odgovorna urednica Bazara i koja je napisala tri bestsellera koje su prodata u 80.000 primjeraka. Evo i četvrta knjiga, samo što nije izašla. Svaki put je sala za promocije bila prepuna, nije bilo mesta za sedenje, tako da imamo divne čitaoci, imamo divnu publiku, imamo divan narod, samo ih treba zainteresovati, a mi upravo to radimo. Koliko kada je u pitanju književnost, evo ti si malo i pomenula to, kakva je posvećenost tih tribina? Koliko su ljudi za taj vid komunikacije sa knjigom zainteresovani? Izuzetno. Ja ne mogu da kažem da dobrim delom to i nije naša zasluga, jer trudimo se, ovo je 21. vek, reklama mnogo čini. Trudimo se da marketinški sve to pokrijemo uz pozivnice, plakate koji su interesantni, koji privlače pažnju, pozive, telefonske pozive, usmene pozive, verbalne, znači puno, puno se bavimo reklamom. Mi smo snimili reklamu za biblioteku, tako da i to može da se vidi. Mislim da to niko u Srbiji nije uradio. Znate kako, važno je da knjiga u polici bude na svom mestu, ali da li ona 3 cm levo ili desno, nije to suština. Suština je da tu knjigu neko uzme, da je otvori i da je pročita. E, mi upravo to radimo. Ajde da malo vratit ćemo se knjizi, vratit ćemo se književnosti i to u onom najvećem delu emisije. Ajde malo da popričamo i o ovim drugim tvojim interesovanjima. Znači, pomenuli smo taj učiteljski posao, pomenuli smo ovo što se biblioteke tiče. Ono što nismo pomenuli, pomenuli smo zapravo samo u najavi, onako u onom predstavljanju, je da se ti baviš i slikarstvom, da se baviš glumom, da se baviš sportom, pa ide o svakoj od tih tvojih hobija ili zanimanja, po nešto da kažemo, otkud ti u slikarstvu? Evo, ova poslednja knjiga, ilustracije su tvoje, ali tako? Jesu. Ja ću zamoliti kameru, ako može, malo dok ti pričaš. Dakle, vrlo zanimljive ilustracije su u pitanju, ako može da uhvati. Dakle, kada počinješ da se baviš slikarstvom? U toku bombardovanja naše lepe zemlje počinjem da se bavim. Ja sam se nešto i u srednjoj školi pripremala za likovnu akademiju, ali to je ostalo samo u fazi priprema. Znači, u toku bombardovanja intenzivno počinjem, verovatno da je to bio neki beg od surove stvarnosti i mnogi ljudi su bežali u neke sfere. Dakle, sada sam član Udruženja likovnih umetnika Petrovca, imam mnoštvo tih zajedničkih izložbi iza sebe. Svake godine učestvujem na međunarodnoj izložbi Žene slikari u Majdanpeku, koja zaista ima znači po 30-40 zemalja i sveta žene slikarke učestvuju. I inače, ne samo da je ova treća knjiga ilustrovana mojim slikama, sve su ilustrovane. Ja volim da svoje knjige ilustrujem, pošto je to nekako i povezano i to radim, pa mi ide jedno uz drugo. Da li je neka tehnika, ono koju, čini mi se da je ulje, ako se ne varam, ili neku tehniku posebno favorizuješ, imaš li neke svoje onako uzore, likovne i tako dalje? Radim u ulju, radim pastel, radim kombinovane tehnike. Pa volim impresionizam i ekspresionizam. To je onako nešto što mi baš prija i što možda moji radovi su iz tih nekih sfera. I volim Šumanovića. Eto, on mi je onako, baš mi prije. Naš poznati pisac i slikar Momo Kapor je imao taj manir da sam ilustruje svoja dela i tako dalje. Njega nismo pomenuli, mada je to druga tehnika. On je više grafiku onako koji istrije. Da, pa on je sjajan umetnik, da.
Inače, znači kad smo kod slikarstva, pomenula si da učestvuješ na, članica si Udruženja likovnih umetnika Petrovca i u Majdanpeku je, šta je u pitanju? Međunarodna izložba žene slikari. Kada je u pitanju taj deo, znači baviš se zaista mnogim stvarima, kada je u pitanju, naravno onda je nekako po logici stvari si upućena na to da se često ide na neka, i na neka takmičenja, na neka tako odmjera. Jesi imala prilike da na nekim tako, osim književnosti, naravno, da učestvuješ sa slikama na, neko, na nekim... Pa nisam se sa slikama takmičila, ali sam na takmičenje išla sa svojim borcima iz kluba borilačkih veština, tako da nisam takmičenja zaobišla. Nisam još uvijek sa slikama, eto, bit će i toga. Dobro. Idemo na, ajde sad, sport ili gluma, šta ćemo, evo pomenula si sport. Idemo na sport. Znači, otkud baš kickboks? Zašto ne znam? Atletika, balet, umetničko klizanje ima. Pa, našaliću se, ali u svakoj šali ima, ja volim da kažem malo šale, ja nisam tip balerine, a ne mogu sve žene da vole aerobik. Ja obožavam boks. Meni je to poezija. Da, bila je ovo malo šala, malo i nije. Kada su me pre par godina, kada su me izabrali za predsjednicu kluba borilačkih veština, ja sam malo bila zbunjena, a onda sam rekla, ali da li ću ja to znati da radim? A oni su rekli, pa bit ćemo mi tu uz tebe. I kad sam već ušla tu, inače mi je stariji sin 10 godina u džiu-džici, u klubu, znači od samog osnivanja, od prvog dana, ima crni pojas, ovaj mlađi sin, godinu dana. I nekako, eto, valjda mi je tu i bilo mesto, a kako vreme prolazim vidim da jeste. Ja ne mogu ništa da radim samo na papiru. Ako sam tu, onda ću potpuno da budem bićem, dakle, da se... tu i fizički i psihički i duhovno. Onda sam ja dolazila na treninge. Jednostavno, pa moji borci, ta deca vežbaju, ja želim da osetim to. Ima jedna simpatična anegdota kad sam ja prvi put, to je spontano došlo, znači ja boks volim da gledam, ali nisam znala da će imati afiniteta, inače tata mi je bio bokser, a genetika je čudo. I kad sam uzela rukavice i krenula da udaram u vreću, u jednom trenutku deca su imala trening, a Srđan Ilić, trener, za koga ja kažem da je najbolji trener u Srbiji šire, Spartanac, kao da je tvorevina Japanca i Nemca i tu se ne čuje ni disanje koje on ne dozvoli, znači apsolutno je rigorozan čovjek, zato i dolazimo do takvih uspeha. I trening je išao, ja sam krenula da udaram u taj džak i u jednom trenutku potpuna tišina. Ja se okrenem, moji borci, znači od 6-godišnjaka do 20-godišnjaka su stali i kad sam ih pogledala samo se čuo aplauz i onda je jedna devojčica rekla, predsjednice, svaka vama čast, moja mama je vaše godište, ona sedi u bašti, nervira se zbog luka, a vi ste došli i trenirate sa nama. Eto, to je bio motiv. Dobro, jeste im otkrili tajne da ste zamišljali neku kritiku od onih kritičara, malo čas pomenuti. Ju, tam vam posla. Dobro. Koliko je zaista to ono, što se borilačkih veština, ti postoje razne predrasude i tako dalje, da se tu može, ono, ne znam, ono, ajde, jasno je da se na tim treninzima, u bavljanju sportom, da se ono, eto, dolazi do neke fizičke kondicije, do fizičkog zdravlja, tako da kažem. Koliko je ta vrsta bavljanja upravo tim sportovima, koliko doprinosi nekoj duševnoj onako uravnoteženosti, koliko je kad se izudara ta vreća posle čovjek nekako, i uopšte šalu na stranu, dakle, koliko je posle toga malo ovako i smireni, opušteni i da kažem bolji čovjek? Ajde, mnogo. Nama sigurno nedostaje fizička aktivnost. Ovo novo doba koje nam je donelo mnoge privilegije, lakšeg življenja, ali nam fizička, ipak smo mi stvoreni od mišića. To nam fali, auto, kuća, sedenje, fotelja, stolica. A borilački sportovi su sve, ali ne grubi i ne agresivni. Akcenat je na odbrambene tehnike, znači ti ne znaš sa kakvim ćeš stvarima i ljudima, i negativnim i lošim, da se sretneš u životu, treba biti spreman.
treba biti spreman. I ja uvek kažem i pozivam sve te mlade ljude ili decu da dođu da pogledaju. Za svakog postoji sport. Možda to nisu borilačke veštine, možda je to fudbal, rukomet. Ono što je nama ovde dostupno, mi nemamo plivanja, ali eto to što nam je dostupno, jer treba se baviti sportom zato što to prvo svu negativnu energiju eliminiše iz nas, drugo zato što posebno za tu mladu populaciju da se ne okrenu nekim lošim stvarima kakvih ima na svakom koraku, znači droga, alkohol, loše društvo, loš način života. Ovo je jedan zaista, zaista dobar, kvalitetan i pozitivan sport, pa mi nismo imali povrede u klubu ako je na pravi način organizovan trening uz odgovarajuće zagrevanje, uz pravi način funkcionisanja. Zaista je mogućnost povreda svedena na minimum. Ne mogu da kažem, da, ne može da se desi. Ali dobro, povrede se ljudi, što kažemo, ono i na baletu i na tenisu i tako da. Danijela, borilački sportovi, njih je više, jel tako, u toj grupi? Da. Znači, deca mogu da se opredele i ako se opredele za borilačke veštine, za neko od tih veština. Može, tako? Može. Tu je ovaj i trener Srđan, on tu nekako i prepozna. Znači, imamo džiu-džicu, judo, karate. Evo sada od pre mesec, dva bili smo, napravili smo dogovor sa Galebom tekvondom iz Beograda. To je znači Milica Mandić u tom klubu. Upoznali smo i nju, doći će nam. Krenuli smo da se bavimo i tekvondom, koji je divan sport, a sada je aktuelan i zbog tog uspeha Miličinog na olimpijadi. E sad, išli smo malo prekore da onako, gluma je nešto što je definitivno, ja pripremajući se za ovu emisiju, ja sam malo obilazio tvoje sajtove, skupljao neke biografske podatke, pa sam negde tamo pronašao da je gluma jedna od tvojih onako prvih ljubavi i da to još iz tih dana boravka u Beloj crkvi, dakle, dati je. Pa ajde nešto malo o tome. Jeste, glumom se bavim još u Belocrkvanskom amaterskom pozorištu, tu sam krenula. Pa eto, nastavila sam u Petrovačkom. Ja volim scenu i volim nastup i nekako to mi je... I scena voli tebe, dakle. Pa da, uvek kad se popnem, ako imam želju, da je poljubim. Toliko mi je to lepo. Trenutno sam, što se našeg konkretno pozorišta, malo sam napravila jednu pauzu zato što zaista ne mogu sve da stignem, a i imam ovo treće dete koje je još uvek mlado, bio je i beba i evo sada ima 7 godina, moram da se posvetim njima, potrebna sam im. Tako da ovo mi malo stoji, znači sada malo pauziram što se glume tiče, jer treba puno vremena. Ne može čovek jednostavno, 24 sata nije dovoljno, imam energiju. Ali eto, to vreme je. Reci mi, sad da ne ulazimo preterano, jer potrošit ćemo vreme, a potrebno nam je za ono što je glavno u ovoj našoj večerašnjoj emisiji, to su ove knjige koje su tu pred nama. Ono po čemu te najveći deo naših gledalaca zasigurno prepoznaje uloga Jovanke Broz. Otkud ti u toj ulozi, kako se to dogodilo, nešto malo o tome? Pa ovako, to je meni najdraža uloga, zato što ja inače volim i to doba. Porasla sam u tom vremenu i zaista Brozovi su mi onako obeležili moje detinjstvo i mladost. Pa zahvalnost dugujem Jadranki Cici, direktorki aktuelno i sada gimnazije, koja je, ja mislim, na sugestiju svoje ćerke rekla da bih ja to mogla da budem. Mislim da je Maja, da je to njena ideja bila. Eto, prepoznali su da bih mogla da odglumim. Sad Jovanka Budisavljević, odnosno Broz, je isto ličanka kao i ja po ocu, po tom Milanu koji mi u umetničkom prezimenu stoji. I nekako u taj lik sam ušla bez problema, valjda sam tako i hodala kao ona i čini mi se i da ličim na nju, tako kažu. Prošli smo čitavu Srbiju, Crnu Goru, svuda gde je bilo karnevala. Je li ima neke anegdote onako zanimljive, da su ljudi i malo vremešnije onako, koji još bolje od nas, naše generacije, to vreme, da su vam prilazili onako, da su nešto komentarisali? Pa, znaš šta, ti vremešniji su plakali.
Oni su plakali, to su bile ovacije, to je bilo slikanje. Došli smo do faze da meni, naravno ja sam uvek nasmejana, ali ono je satima bilo slikanje na stotine ljudi ovaj za jedan nastup i onda kao kod zubara kad držiš usta otvorena i onda kreće vilica da drhti. Toliko je bilo izuzetno, izuzetno smo toplo, uvek lepo dočekani, ipak je to prošlost, to više nije ni neka politička opcija koja se nekom sviđa, koja se nekom ne sviđa. Ljudi nostalgično gledaju na to vreme, na svoju mladost, na svoje roditelje i eto, jako, jako lepo. Da, Jovanka je još uvek živa, ja sad ne znam, doduše ona je zaista stara baka, je li imala možda priliku, imaš neku informaciju, je li imala ona priliku nekad negde da vas vidi, da možda nju upoznaš lično i tako? Ja strahovitu želju imam da ju upoznam, međutim imam i bojazan da bi ona možda to pogrešno protumačila. Ona je imala jako težak život posle Titove smrti, posle promene režima i ne znam, možda bi mislila da je to... Neka neprimerena, onako šala za frekvenciju. Imam želju da ju upoznam. Čak je i Josip Broz Tito iz Lika, to jest naš Petar Pera Karadžić, ovaj želao da odemo da... Ali ne znam, ona ne voli ni da je snima kamera, ne znam kako bi to razumela. Ja bih volila da ju upoznam, baš bi mi bila čast. Danijela, dolazimo polako, eto, onako reč po reč se kaže do onoga što je nekako centralni deo ove naše večerašnje priče, knjiga. Ona je negde otprilike ipak, kad sve ovako ovo nekako saberemo, oduzmemo i tako dalje, ostaje kao neki glavni orijentir u tvojoj biografiji. Za nju si vezana i profesionalno, mestom na kojem se trenutno nalaziš, svojom strukom, dakle onom primarnom prosvetnog radnika, ali ti si otišla i korak dalje. Nije običaj da svaka direktorka biblioteke, bar ja ne znam, da i piše knjige, i to ono dobre, uspešne knjige koje se čitaju. Ovu koju sam malo čas držao u rukama je tvoja treća i poslednja knjiga, je li tako? Govorimo o knjigama koje su dakle izašle ovako u formi knjige, no ukupan tvoj književni opus je i širi od te tri knjige. Ajde da krenemo nekako redom. Malo čas sam te pitao otkud ti, ne znam, u glumi, u slikarstvu, otkud u književnosti? Kada si se prvi put latila pera i kada si prvi put osetila i procenila da bi možda to moglo da bude ovako nešto čime ćeš se onako i baviti, ozbiljnije? Dobro, uvek sam imala afiniteta, dobila i neke nagrade na konkursima još u osnovnoj školi. Imala sam problem s matematikom, a što se književnosti tiče, to je uvek zaista išlo onako lako i išla sam i na nagradna putovanja, dobijala diplome. To mi je fino i lagano, lagodno išlo. A Zvezdane priče, ove koje se vide ovde s ovom petokrakom, to je moja prva knjiga, prvo izdanje prve knjige. Ona je 2009. je li tako? 2009. Nikada u životu veću tremu nisam imala. I nikada nisam bila nesigurnija nego kada sam objavljivala tu knjigu. To je moje samostalno izdanje. I naum mi je bio da tu knjigu svojim prijateljicama poklonim za 8. mart. Evo i ovo opet nije slučajnost. Evo to činimo i večer, da. Slučajnosti ne postoje, definitivno. Slučaj komedijante, da. Međutim, desilo mi se da sam se razbolela. I umjesto da budem na nogama 8. marta, ja nisam bila. I malo se to objavljivanje knjige odložilo. Ali ona je izašla 8. aprila. I ja sam poklonila svojim prijateljicama i to je počelo da se čita. To se ljudima dopalo. Ne samo ženama, dopalo se i muškarcima. U toj prvoj knjizi priče su o običnim ljudima. O običnim ljudima kao što smo mi. A onda kada pročitaš, prepoznaš se i vidiš da to i nisu obične priče, da mi nismo obični, da svako ima neku svoju specifičnost. Da smo mi svi i svako od nas posebno biće karakteristično i jedinstveno. Inače je u njoj zastupljen taj kunderovski način pisanja, rekla bih, jedna situacija iz dva ugla, najčešće iz muškog i ženskog ugla, isti događaj, a često se uz ta dva viđenja i ugla uplivava i treće, možda je to dete ili roditelj ili neki prijatelj. I ta knjiga je
izuzetno, izuzetno prošla kod mojih prijatelja, a onda je to krenulo i šire kod ljudi koje ne poznajem. Taj rukopis, odnosno knjigu, ponudila sam izdavačkim kućama. Izdavačka kuća iz Zemuna Neven je objavila drugo izdanje te prve knjige, Zvezdane priče, na naravno kvalitetnijem papiru i sve to je bilo onako profesionalno urađeno, tako da je moja prva knjiga doživjela dva izdanja. Posle toga dolazi na red knjiga Imate li čudne... Ja se izvinjam, su tada, to je bilo objavljivanje, su sledile neke promocije, neka tvoja gostovanja? Usledile su promocije, imali smo promociju u Petrovcu, u Beloj crkvi, u Pančevu, tako da se to onako širilo, Boga mi, po Srbiji i sjajno je prošlo. Kako su povratne informacije koje si dobijala posle tog tvog književnog prvenca, ipak tako da ga nazovemo? Je se to dopadalo ljudima? Pa ja... Barem onima dok čije si ukusa držala. To se toliko dopadalo ljudima da bi bilo možda neprimereno da sad pričam koliko im se dopalo, ali sam ja u drugo izdanje, na kraju knjige, objavila komentari čitalaca. Te komentare koje sam dobijala u porukama preko mobilnog telefona, ja sam to odštampala i potpisala samo imenom. Nisam htela i prezime, možda neko ne bi voleo, ali jako se dopalo ljudima. Zato što je svako prepoznao sebe i neverovatna stvar, onako kao lančana reakcija išla, da su mi svi ti ljudi koji su me znali samo iz viđenja ili su mi bili prijatelji ili prijatelji mojih prijatelja, govorili, ja sam se pronašla ili pronašla u toj priči. Ali to nije bila ista priča. Svako je neku drugu priču izabrao i sa prvom knjigom je fantastično, znači iznad svih mojih očekivanja. Zašto forma priče? Zašto si se baš za tu formu opredelila? Zašto ne roman da bude ili ne znam, možda neka poezija i tako dalje? Pa ne znam, kažu najteže je napisati kratku priču. Meni je to najlakše. To sam ja. Ja tako umem. Ja ne umem neku naraciju, ne umem sada da idem u širinu. Ja šire pričam nego što pišem. Jednostavno... To me podsjetio na Danila Kiša. Jednom je izjavio kad su ga pitali, njegove knjige su isto tako kvantitativno, onako tanke. On kaže, pa zašto pišeš tako, zašto ne? Pa ja kaže, ja se izvinjam, ali ja ne pišem sabrane, ja pišem izabrana dela. Kaže, pa mi to liči na to. Da, to je sjajno. Jednostavno, forma kratke priče meni najbolje ide. E onda... Dolazimo do... E da, pardon, tu su kratke priče pomenuli smo. Ja sam namjerno naglasio, Zvezdane priče su objavljene 2009. Onda Imate li čudne snove, to je knjiga iz 2010. godine, to je ova knjiga. I dok ja ću zamoliti Dragana da malo to fokusira ovdje, da baš u duhu emisije. A da mi kažemo nešto o onim kratkim pričama u međuvremenu. Znači tu su različiti konkursi i tako dalje na kojima ti povremeno učestvuješ, onako pošalješ neku svoju priču. Da. Gde si sve se pojavljivala tako? Časopisi koji su objavljivali? Pa ja sam izašla u 20-30 zbornika, ta takmičenja koja su bila i onda sam, pa ne znam, recimo, ušla sam u najuži izbor u Svilajncu za nagradu Gavrilović. Moja priča je između, ne znam, 500-600 priča. Deseta koje su objavljena. To je ova priča Kafka u Srbiji koja se nalazi sada u ovoj novoj knjizi. U književnim novinama, u zbornicima, u sveskama, u časopisima. Retko kada pošaljem priču da je ne objave, a da ne pričam o ovim ilustrovanim časopisima kao što su Lisa, Blic žene i tako, Bazar, gde postoji opet ta forma i konkurs za priču. A što se tiče ovog zbornika koji sam ja donela da vam pokažem, to je pre mesec, dva izašao. Znači, bio je konkurs za najkraću priču. Organizovala je izdavačka kuća Alma u saradnji sa Beografitima. Taj konkurs već ide dugi niz godina i učestvuje se, znači, predviđeno je koliko može reći da bude, odnosno tih slovnih oznaka. I ja sam i do sada konkurisala i uvek mi je priča bila u zborniku. Međutim, prošle godine, znači to je bilo valjda tu negde, novembra, decembra, čini mi se, ja sam pobedila.
Izvini, ja vam se, koliko je ovdje priča ukupno? Ovo je knjiga od nekih 200-tinak strana, tvoja priča ne zauzima i trećinu jedne, samo da kažem. Da, da, sastoji se od nekoliko rečenica. Nekoliko stotina priča sigurno ovdje ima. Sigurno ima nekoliko stotina koje su ušle u zbornik, ali konkurisalo je više od 1500 priča. Odnosno dakle, autora. Da pojasnim, u konkurenciji od 1500 priča ti pobeđuješ. Da. Dobro, da. Znači, konkurs je bio pod šifrom, moram da naglasim to. I jako sam se obradovala. Oni imaju običaj da naslove zbornik pričom pobedničkom. Tako da moja priča je o malim i velikim stvarima i čitav zbornik je naravno ovaj dobio taj naziv. Knjiga se zove O malim i velikim stvarima. Tvoja priča se zove O malim velikim stvarima. Naše večerašnje izdanje emisije smo, emisije fokusiranje smo tako nekako krstili O malim i velikim stvarima, tako i pričamo. Dakle, nismo pretenciozni, ništa veliko onako ne dotičemo, a sad koliko smo ovih malih uspjeli da pretresimo, vidjet ćemo, znači, po sudu naših gledalaca. Poštovani gledalci, ja bih sad malo skrenuo vašu pažnju na ovo što ću pročitati. Priča nije duga. Evo, dakle, te pobedničke priče u konkurenciji 1500 priča o malim i velikim stvarima. Mali ljudi hoće da uđu na velika vrata, a svi veliki ulaze na mala. Ovaj svet prepun je malih i velikih vrata. Neobično je to. Često vrata škripe. Ili su prevelika, ili su premala. Divna interpretacija, hvala. Ali si u zemlji čuda, meni je to bila asocijacija. Ona je imala muku sa tim vratima, onako. To je onako opet iz negdje iz naše profesije. Baš onako slikovito, da. Se bavimo. Danijela, gdje ti nalaziš inspiraciju? Znači, mnogo je priča ove knjige, pa sada da pomnožimo sa koliko je to priča, verovatno je mnoštvo njih i neobjavljeno. To je jedno onako poprilično stereotipno pitanje kad je gost, pisac, književnik i tako dalje, sad gdje crpiš inspiraciju. Ima li u tim pričama malo i autobiografskih nekih momenata? Pa naravno da ima. Ne postoji situacija da ih nema. Nekada su oni možda u simbolima, nekada drugačije izgledaju, kao što su snovi naši. Ali inspiraciju nalazim svuda, na svakom mjestu. I nikad ne znam, jer priče su oko nas, ali ako se ne zapiše, ne zabeleži, ne naslika, nestaje. Kao da je nikada nije ni bilo. Tako da priče su svuda. I sad pitanje šta će čovjeka da zagolica, ali ja obavezno, pored kreveta, držim svesku. Kada se probudim, neka ideja mi padne na pamet, zapišem, i u autu. Znači, dešavalo mi se nebrojeno puta da vozim i padne mi na pamet. Ako odmah ne zapišem, gotovo. Nikada više. Nikada više niko to neće zapisati. Tako da su to uvek, naravno, autobiografsko, kad kažemo, to su situacije, priče mojih prijatelja i ljudi koje znam. Ali to smo mi, ja ništa ne izmišljam, to postoji. Naravno, uvijek postoji ta pesnička ili umetnička sloboda, nešto dodati, nešto oduzeti, da to bude pitko i da bude čitljivo. Ali, kažem, to smo svi mi. E sad, jedno pitanje, eto ovako, mislim, ono bar neće biti stereotipno kao ovo. Koliko jedna činjenica da si ti na mjestu na kojem trenutno jesi, dakle na mjestu direktorke biblioteke, tebi pomaže, a koliko ti odmaže u pitanju? U pisanju. Pitam ovo stoga što postoji onaj sindrom da ljudi koji mese kolače, koji rade u poslastičarnicama, obično ne vole da ih jedu. Postoji taj neki, ili ne znam, majstori koji se bave nekim zanatom, obično oni imaju to što popravljaju, kod njihove kuće stoji onako pokvareno ili ne u baš najboljem stanju. Da, frizeri nemaju frizuru. Da, tako, upravo to. Pa, thank you.
kraći roman i toplo preporučujem ženama da pročitaju i da naravno vode računa o sebi. Ja se izvinjavam, moram nešto da te pitam, onako možda zvuči, sad će, gde mogu ljudi da nabave, osim u biblioteci, pretpostavljam, može li negde da nabave ovako, u knjižarama, ima li tvojih knjiga? Pa ima u knjižarama, ima, ja sam po Beogradu vidjela moje knjige u knjižarama, ima kod mene, ima u biblioteci, i kod mene lično nije problem, da. I sada da pređemo na ovu Sočno i oporu. Ovoj knjigu. Šta je to što je? Šta je inspiracija? Šta je to što je sočno i oporo? Život. Život. Simbol, simbolika, eto, čaša vina, kašičica meda, taj ukus sočan i opor. Život je borba. Dijalektički, znači, onako, još od njegoš je to onako. Da. Život je borba. I mi, kada nam se dešava nešto dobro, onda to nekako kao, pa to treba tako. A kada nam se dešavaju ružne stvari, onda kažemo, jo, baš sam maler, baš tam, baš mi je nešto. Mislim, život je borba i život nije lagodan. A s obzirom da smo se mi ipak našli ovde živi i da se negde batrgamo i da postojimo, ja mislim i duboko verujem u to da ta naša energija, da svi mi zračimo, da imamo aure. Znači, ako nam je već Bog, priroda ili sudbina, ako su nam dali da budemo rođeni, da postojimo, mislim da taj život treba da iskoristimo, da uživamo u svakom trenutku, jer svaki dan je život za sebe. I mi ne znamo, niko od nas ne zna, hoće li se ujutru probuditi. I mislim da ne treba da se bavimo neprijateljstvima, mržnjom, nekim neplaćenim računima. Mislim da treba da formiramo svoj život i da radimo na sebi. Ono, tada je, evo, kakve su ti misli, otprilike tako je. I to jeste tako. Na neke stvari ne možemo da utičemo, neke stvari ne zavise od nas, ali puno toga zavisi od nas. U ovoj knjizi postoji 5 podnaslova. I tu su onako tematski spakovane priče. Opet je to forma kratkih i malo manje kratkih priča. Malo sam se igrala, malo sam se šalila. Ima i duhovitih scena, ima i nekih situacija iz kafane, iz biblioteke, različitih ljudi, različitih karaktera. A ti se dogodilo nekad da se neko možda od prijatelja prepoznao u nekoj pričici ovako? Pa puno puta mi se dešavalo to, ali nikad niko sebe nije pronašao u svojoj priči. Uspela sam to da zakamufliram. Prepoznavao se u nekoj drugoj priči, tako da je to moj uspeh. Odlično. Mi ćemo na kraju emisije, to ću reći našim gledocima, mi ćemo pogledati jedan snimak sa promocije ove tvoje knjige koja je održana pre nekih 20-ak dana. Reći ćeš nam gde je održana promocija? U biblioteci, tako? Da, što se promocije tiče, ja tu moram nešto da kažem, jer osjećam moralnu obavezu. Ova promocija mi je po prvi put nisam sve sama radila i uživala sam u pripremi. Imala sam divnu, sjajnu ekipu mladih ljudi oko sebe. Mi smo to sa toliko žara i entuzijazma radili. Ja sam se negde onako sa njima solidarisala kao da ja imam 20-30 godina. I mnogo su mi pomogli, moram da kažem i da izdvojim, naravno, sve drage koleginice u biblioteci, ali moram da izdvojim kolegu Marka Milivojevića, koji je na osnovu ove moje knjige napisao 2 pesme koje je napisao, komponovao i odsvirao na promociji. Isto tako Sanju Balabanović, koja je svo svoje znanje, znači, uplela i pomogla mi da knjiga izgleda ovako, znači ona je tehnički maksimalno se potrudila. Za knjige inače izgledaju ovako sjajno. Ova ljubičasta boja se često pojavljuje, to je neki tvoj zaštitni znak. A ta ljubičasta boja, pa ja sam, eto, ja slikam, pa ja imam boje koje me nekada okupaju, ali nikada to nije jedna boja celog mog života. Trenutno je ljubičasta, ali na toj promociji sve je bilo u ljubičastom. Nekako
Tako se desilo. Zaista je prostor bio okupan u ljubičastu boju. Osim njih, evo, dugujem zahvalnost Zlatani, Jasni, Jovani, Milutinu Bogunoviću. Tu je divna vaspitačica koju sam upoznala baš zbog priče o promociji moje knjige. Ona se zove Dragica Božilović, radi u Šetonju. Vedrana, dojučerašnja babica Dalazarević. Ja uvek, postoji opasnost da nekog ne preskočim. Izvinjavamo se, naravno. Izvinjavam se, znači, svi ovi dragi ljudi znaju koliko ih volim i koliko su mi pomogli. A postoji jedna divna anegdota, evo, ako imamo vremena da ispričam. Imamo, naravno. Kada sam pripremala knjigu, knjiga je bila u štampariji. Zoran Stojadinović, s kojim sarađujem za sve tri knjige, imam divno iskustvo zaista, on je rekao, pa bit će do 15. februara. A ja sam mu rekla, znaš, onda sam iskristalisao mi se taj 14. februar, koji je dan Trifunov i Svetog Valentina, i baš lep dan, i baš divan praznik, i pravo vreme da popijemo po čašu domaćeg vina. I pravila sam sa koleginicom Sanjom i sa mojom ćerkom Sašom medenjake za 150 ljudi, u obliku srca, nije mi bilo teško. Htela sam da sve bude domaće i sočno, ništa oporo. I onda sam mi rekla, pa dobro, napravit ćemo promociju onda 14. februara, da bismo dva dana pred promociju, ja knjigu još nisam imala u rukama, ali sam ja bila sigurna da će Zoran Stojadinović to da završi. I on me pozvao i samo što nije plakao, rekao je, ja ne znam, meni su se razboleli, onaj tamo neko imao smrtni slučaj. Ja sam potpuno staložena, rekla, ma sve će to biti u redu. Knjigu sam u ruke dobila 15 sati pred promociju i bilo je sve u redu. A nedelju dana pre toga, tu vaspitačicu Dragicu iz Šetonja, koju sam videla dva puta u životu i sa kojom sam bila na vi. I ona je organizovala neku čajanku sa vrtićem, pa i biblioteku pozvali, sve smo mi to tako učestvovali, bilo je lepo i fino. Meni se ona dopala i dopala mi se njena energija. Jer ja volim vredne i kvalitetne, posebno žene. I kada je drugi put u životu ušla u biblioteku da uzme knjigu, ja sam joj rekla, dođite kod mene u kancelariju. Ušla je u kancelariju i rekla sam, vi se meni mnogo sviđate i fascinira me vaša energija. Ja sam napisala knjigu. Vola bih da pročitate, i ako vam se dopadne, ne ako vam se dopadne. Ako vas obori s nogu, da na mojoj promociji pričate o knjizi. Ona je onako na trenutak samo bila zatečena, a onda je rekla, pa dobro, dajte mi knjigu. Ja kažem, pa nemam knjigu, još je u rukopisu. U stvari bio je taj prvi štampani primerak na papirima i rekla sam, ovo je jedini primerak koji imam. Čuvajte ga, pročitajte, ako vam se ne dopadne, neću ništa da zamerim. Znači, jednostavno, nije to to. Sutradan mi se javila porukom, rekla je, ja jedva čekam vašu promociju, oborena sam s nogu. I zaista, ta energija, ovo je već bilo intuitivno, to što sam ja, ne znam, osetila njenu energiju, što se njoj to dopalo, i to njeno viđenje i taj kritički osvrt na knjigu, na priču o njoj, bilo je fantastično, tako da, eto još jedna poruka, slušajte intuiciju, ne svaki, ali po neki put. To posebno ženama. Posebno ženama. Mi muški smo tanki sa tim intuitivnim stvarima. Evo, polako moramo da privodimo krajeve emisiju. Ja sad naprosto želim da iskoristim ove poslednje sekunde onako najefektnije što se može. Pozvaću te, zamoliću te da uputiš jednu poruku osmomartovsku, dakle, našim gledateljkama, a onda i da najaviš prilog koji sledi, a koji ćemo... E da, pardon, pa naravno veštice, ne smemo da preskočimo, kaži mi, pojavile su se neke, čuli smo da je bilo nekih veštica. Da, kad sam ja iz Vojvodine dolazila ovaj kraj, rekli su mi da je ovde opasno mesto i da postoje neke veštice. Ja ih nisam videla, vlaška magija, sve to, ja ih nisam videla. Pa mi je nekako bilo žao toga. Onda sam rešila da napravim. Da se ne bi neko loše osetio. Ja sam bila jedna od te tri veštice. Druga je bila Zlatana, treća Jasna.
mi smo se maskirale u veštice jer smo tada promovisale divnu, slatku i šarmantnu knjigu iste takve autorke, Karanovićke, Zorice Karanović, i mi smo napravile, znači, od njenih tekstova iz knjige bestsellera Kako mu zabiberiti čorbu, mi smo napravile jedan onako, u folkloru reklo bi se splet, a ja kažem splet tekstova, gde se naravno opet smo išle i na reklamu Petrovca na Mlavi, pa smo ubacile nešto izvorno iz ovog kraja. Mislila sam, Zorica Karanović, koju sam tada upoznala, reći će ili ova žena nije normalna ili ovo je sjajno smišljeno. Sreća, desilo se ovo drugo. Ona je ostala bez teksta. Posle toga mi je danima pisala da je nikada niko tako lepo nije dočekao. Ona je bila zadovoljna, što je važno. Mi smo bile zadovoljne, publika je bila prezadovoljna, tako da smo imale jednu jako lepu i uspešnu promociju, a bilo je između 120 i 140 ljudi u Narodnoj biblioteci, što je za ovo vreme zaista... Što znači da nisu svi čak, da su sva mesta za sedenje bila popunjena, tako? I hodnik je bio pun. Na samom smo kraju, Danijela, ja ću ti se zahvaliti u svoje lično ime, naravno i u ime naše medijske kuće na ovom gostovanju. Zaista je bilo prijatno razgovarati s tobom i o knjigama i o svemu ostalom. Rekli smo već, 8. mart je pred nama. Onako, neka poruka za naše gledateljke. Pa, hvala vama još jednom što ste me pozvali. Bilo mi je zadovoljstvo. Nadam se da su naši gledaoci uživali. Evo, pred nama je 8. mart. Ja želim svom polu da poručim da sutra uživaju u svakom trenutku, u svakom znaku pažnje, u svakom osmehu, u svakom pogledu, u svakoj lepoj reči. Ali pre svega toga, kad se, drage moje dame, drugarice, žene, devojke, kad se probudite, pogledajte prvo sebe u ogledalo i recite: danas sam lepa i baš volim sebe. I neka se ta energija pretoči u čitav dan i ne samo sutra u 8. mart, nego u svaki sledeći koji dolazi. Jer život je jedan i živimo ga punim plućima, sa osmehom na licu i ljubavlju u srcu. Svaki komentar bi bio izlišan. Hvala još jednom, Danijela. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Idemo na snimak sa promocije, ali tako, knjige Oporo, Sočno i Oporo. Laka vam noć, dame još jednom srećan praznik i budite dalje na kanalu Radio Televizije Mlava. Živim. Sada liče, koliko žele.